žirajce, ulog je ulog, razumiješ. Pa ćemo podijeliti ulog sad. E, ajde. Ko dili ulog? Valjda ja dili ulog, razumiješ? E, ovo je moje. Kako pola? Kako pola gazda, ne može. Pola je moje, sam gazda hotela. Ajde. Od pola je pola vaš. Palo ti je 2 eura. Što je 2 eura? Čekaj, koliko je jedan? Jedan grah, 1 euro. Jedan grah, 1 euro. E, pa skoro da je prava cijena. Što će kartamo? Poker, jel ti znaš poker? Učili smo je, hajde. Dobro. Tako. Evo, početni ulog 5 eura. Ajde. 5 eura, ajde. 5, 1. Ja tebe uopšte matri moj ne kontam, dragi. Dobro, šta sad ne kontaš? Pa kako bi te kontam? Ne kontam, tebe ne kontam. Šaj malo govori normalno. Šta ne razumiš? A ne razumim tebe. Ja ovdje igram neke uloge u Grahov, ono mislim da mi daš prave pare da igram za svoju lovu. A ne to su prave pare, kako bi igrao? To su kadionice, razumiš? Svaki grah je 1 euro. 1 euro. E, ti poslije kad zaradi, ja ti isplatim to u euri. Ti ću mi splati, ako ja tebe uzmem ovdje. E, ako pobije, koliko si zaradio graha, to hoću reći. Ja ću izgubiti, onda ću biti u minusu. Pa šta je to moja briga? Onda igraju nešto uživo, u naturi, šta ja znam. Evo ovako, aj, nećemo mi to pricirati. Nemojte mi plakaj, već počeli ste plakaj prije što ste počeli igrati. On mi kao, ja ću izgubiti ovo ono, onda nemoj igra. Joj, Kati, kako nije nišao. Ko riskira, profitira, razumiješ? Joj, šta ti imaš, šta su ti virt karte? Da vidim. Šta ti imaš gledat, jesmo tučili kako si igra poker? Jeste, učili smo, pa rekao si mi da moram znat kakve mi karte ima neprijatelj, ajde. Pa, eto onda, meni jedna. I od toga šta bi vi na koncu, razumiš, ti imaš dobru platu, imaš sve, ti isto. I šta se vi bunite sada, razumiješ? Kakvu platu imam, nisam mi dao platu, to ja i hoću. Ja hoću, bolam, da ti meni daš moj plat, da ja za svoje pare ovdje. I hoću da mi daš mojih, koliko ja imam platu, znači 200 eura, puta 10 plaća. Kako ti imaš 200 eura platu? Čekaj malo, samo malo. Ma koji 200 eura? Ma to je bruto. Ti imaš 100 eura neto plaću. Ti normalno, kakvi 100 eura, zašto je bruto kad se na strani država ne plaćaš porez? Kako ne plaćam, ja plaćam tebi socijalno, staž, zdravstveno, sve prijavljen si, razumiš? Imam tu prijavu na recepciji. Čekajte, gazda, zašto? Imaš stan, imaš hranu, ja tebi moram odbiti, tebi je samo stan i hrana je 40 eura. Ma ja onda neću se raditi. Ja nešto radim, mi smo 150 eura, nema šanse. Ti se treba prije pitati, ajde 120. Čekaj, 120, gazda, zašto je njegovih 200 koliko eura... Koliko si rekao sa 130? 100 neto, a meni 70. Tebi je 100 bruto? Tebi je 100 nije, bruto? Nije, gazda, rekli smo 200. Ne možeš ti biti u istom rangu, čovjek mora ima u gostinjsku školu. Ne, ja sam se s gazdaricom dogovarala, gazda, ne možeš... Onda nek ti gazdarica plati. Onda nek ti gazdarica plati. Čija je ovo karta? Znači, ja, moja. Ja sam rekao, hoću jednu kartu. Ti još jednu kartu, izvoli. Ti koliko ćeš karata? E, znači, 10. Neću joj gledat, tvoje kartu. 1300 eura. Evo, ja ću isto jednu. Ti ćeš isto jednu. A grah vrijedi euro, ja. Jaš, 1 euro, 1 grah. I ti ćeš jednu, ja ću 3, 4. Pa mogu vratiti. Evo ovako, ja ulažem još, znači, evo ga. Ajmo ulog sada. Kako ti sad ti imaš? 20 eura. Tako puno ovoga. Evo, to je to što je bilo. Koliko ti sad imaš? Pa ti cijelo vrijeme ulažeš, stalno imaš nove. Nije bolo, nego izgleda da ona je žižak, razumiješ, pa se ono... Vadiš ovdje ko grah, memo. Ko vara u pokeru, zadavit ću te kapile, razumiješ? Dobre, jesam, ali ako ćeš me prosti. Jesam, majke moje. Ali evo, nećuš, ostaj, ba, ne može sam to. Gotovo. Jeste bezobrazni, pa to... Pa ne možemo tako, razumiješ, on ima stalni izvor prihoda ovdje. Ajmo sad. Ja zovem. Mala. S kim ću te dobit ćeš po goloj guzi četini, razumiješ? Nemaš, ako si dala, ulog si dala, gotovo. Ako imaš slabe karte, ima prva, pokaži karte. Memo! Ništa, bolj, nego popravljam ovaj kauč, bolj. E, nema sad ni plate, ni ništa. Sad nećemo se ovako zajebava, razumiješ? Poker je poker. Evo si tamo cili špil stavija karata. Nije. Dosta je, ljudi, ovo je sve moje. Kako, tvoje vam vrat moje? Ne može, to je moj... Vrat samo moj. Čekaj, sad ja vidim koliko sam dužan. 1, 2, 3, 4, 5, 7 eura ja si do sad dobio plate. Ja imam tu svoje, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, evo, 15 eura. E, ti ješ dobiti 15 eura na kraju mjeseca, a ti 7. I to je to. Zimmer, Zimmer, Fraj. Da, veš, meni to baš zanimljivo, kako ja i ti imamo gotovo iste priče, ha? Mm. A čekaj, jesu i tebe ostavili pod morem? Pod morem? Da. Ma, ne veze, duga priča. Ali dobro, reci mi, čekaj, znači ti i taj inspektor ste sad našli tvoju ženu. Pa, zapravo, to nije bila moja žena, znaš. Nije ti bila žena. Pa vidiš, sve se poklapa, nije ni meni moj bio muž. Mislim, nije bio pravi muž. A ne razumem baš. Ma, ne veze, duga priča. Dobro, i šta je sad s inspektorom? Ništa, čim smo je našli, ona i inspektor su otišli, a ja sam ostao.
Jel, pod morem. Šta je tebi s tim morem? Ma, ništa, ništa. Da, druga priča, jel? A slušaj, hoćeš da ja i ti nešto popijemo? Mislim, ja častim. Ajde. Pa može, daj mi jedan otočki otrov, a? Kakav otrov? Pa otočki otrov, koktel. Kakav to? Ne znaš, uzmeš jednu trećinu travarice, jednu trećinu vina, crno-bijelo šta imaš i jednu trećinu morske vode. Morske vode, šta je to za dezinfekciju, za šta? Za dezinfekciju, pa to te kad te ostavi žena najbolje. Voda, morska. Pa dobro, idem po vodu. Čekaj, šta će ti čaša? Uzmi ovo, više stane. Ajde, morske vode, smiješ. Dobro, super. Stiže more. To te ja pitam. Ajde. Toči, toči prvo travaricu, prvo jednu trećinu do ovdje. Ja, sva sam mokra i slana. Ajde, ajde. Koliko? Jednu trećinu. Dosta. Dosta? Jesi me zavila. Sad toči vino isto do ovdje. Vino. Dosta. I sad morske vode unutra. Ti si sigurna da ćeš to piti? Sve, piti. Okay. Dosta. I sad to fino promiješamo. Aj. Tako. Sigurno nećeš? Ne, sigurno. Meni ova morska voda malo bi mi smetala u tome. To je meni samo za sinuse. Šta će mi ovo? A dobro, daj, pričaj mi, ajde. I kako to da ste opljačkali poštu? Opasno, a? A čekaj, zašto? Zašto pošta? A zašto? Zato što sam ti uvijek mislio da sam ti u životu stvoren za nešto veće, za nešto bolje, znaš. Lijepo veće. Pa što niste banku onda opljačkali? Banka je veća od pošte. Ne. To ti je problem, znaš. Ni pošta, ni banka nije dovoljno veliko. Da? Treba nešto veće. Što veće? A što veće, što veće. Kako je, kako se u Hrvatskoj najbolje pljačka? Kako? Ovo. Poznam! Poznam kako se pljačka! Biću političar! Aha, da. Pa da, govorim vam kao budući predsjednik Republike Hrvatske. Aha. Gospodo i gospođe i gospođice, ko u Hrvatskoj pljačka? Tko? Dosta nam je pljačkanja, privatizacije, dosta nam je podmićivanja i korupcije. Tako je. Dosta nam je turizma. Ne, turizma, pa ja od tog živim, pa ne možeš turizam tu petljati s privatizacijom. Slušaj me, tko u Hrvatskoj ubija ribu? Alge. Alge. Nafta. Nafta. Dobro, ribari. Ribari ubijaju ribu. Zašto? Zbog turista. Zašto? Da bi turisti mogli jesti škampe, da bi mogli jesti one pizdice, da bi mogli jesti takve stvari. A zašto? A? Trebamo proglasiti ekološko-ribarski pojas od Ancone do Graca. Da. I natrag. I natrag. A super ti to ide. Super mi ide. Bravo. Jer ti znaš da će za 10 godina nestati svih spužvi iz mora, a? Za 13 godina će nestati svih planktona. Kad nestane planktona, neće biti više ni ribe. Kad nema ribe, nema više ni gmazova. Kad nema gmazova, nema ni ljudi. Čovjek je riba. Čovjek je riba. Aha. Čovjek je riba. Ha, to ko u kiskoteci. Nije, to je čovjek žaba. Čovjek žaba. Joke, diš se, Joke. Šta je bilo? Imam ti, ne mogu ni ja ovo sve sama, razumiš? Ako se ne budeš probudija, poslaću ja sve k vragu. Šta me budiš, budaletino, šta hoćeš od mene? A šta hoću od tebe? Imam ti nešto ovdje pročitat, ovo je to što pročitaj, sam ovu brošuru sastavljala. Čujem ja sve, aj sam ti. Ovako, viš što sam napisala, slušaj, pa ti vidi, jel te tebi dobro ovako. Hotel je smješten u divnoj uvali na rubu mora, a svaka soba ima divni pogled na divnu pučinu i ovako na divne horizonte. Meni je to lipo, kao onako poetično i ja ne znam, je li kako je tebi? Ajme, gospe moja, šta radiš, budaletino jedna, pa s čime spriza, pa to nije higijenski. Pa budim te, Joke, a to... S čime budiš, kiselinom, budalo? Pa neće ti naškoditi, onako se pereš samo prije dnevnika. Pa sad dnevnik. Pa nije dnevnik, a neće ti škoditi.
Slušaj me, Joke. Slušam te, cijelo vrijeme. Imam ti ovo u vezi, ove brošure. E. Znaš, ona, ta gošća iz Češke, ova Alenka. Alenka, e. Alenka, e. I sad govori da je joj kod nas fenomenalno, pa će ona to reći cijelo Češkoj, razumiš? Normalno, super, super. I šta ti sad zaključuješ iz toga? Zaključujem da Alenka sigurno svog muža ne budi s kiselinom. Joke, šta će ga budi kad su oni tu na ljetovanju? Nego rekla Alenka, razumiš, da će reći cijelo Češkoj i onda će nama iduće godine doći vamo 300 čeka, razumiš? 300 čeka. Mi ćemo 300 čeha povući samo tako lovra. E, samo tako, to ja tebi govorim. Slušaj, misliš ti to šta plati, to će? A slušaj, ja mislim da bi ona to meni napravila ovako, da ne treba. Nemoj ništa, samo plaća. Ako treba, onda ću ja to prevesti. Evo šta ako? Ti ćeš prevesti. Ne? A ti znaš Češki, otkada? Normalno. Jel? Ima 7 čehi, dobro, nema veze. Jel hoćeš šta nam plati ili neće? Neću, neću. E, onda ona ni ne zna Češki. Tako ti ja kažem. Ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Poštovanje, recite mi šta dražesni par iz miroljubive nam Češke republike želi naručiti za doručak. Da li želite nešto na mediteranski način ili ćete nešto na kontinental način? Da li ćete možda nešto Irish ili ćete nešto Bosniš? Ano, Česko paštičko. Šta ste vi to? Češko, paštičko. Pa šta tu jedete? Je, kako ste glupi. A imate doručak uračunat u cijeni. Prostičko, što ćete za popičko? Da li ćete neki čajičko ili ćete kafičko? Ili ćete možda džusičko ili ćete limunadičko? Djekuji, vodičko prosim. Vodičko. Samo vodičko? Jo. A na što ja tebi ličim, a? Šta da ti ja donosim tu vodu, jeloš, da te ovo sad džezvom opam po glavi? Pa naruči nešto konkretno, kako vas nije stid? Ovdje dođeš, ništa ne naručiš. Pa, kome sam ja skuhao onu liku kafu tamo? Ko će to popiti, jel? Što me gledaš ti? Šta ti pališ tu, gasto? Kada je Bog stvarao Jadransku obalu, nije ju namijenio ni Mađarima, ni Njemcima, a Boga mi ni Česima. Samo sam te čekao da spomeneš Bosance, pa da te ovom džezvom opalim po glavi. I šta ti lopove radiš na slobodi, kad prije zatvora i odmah u politiku, jel? Naša stranka borit će se protiv toga da stranci dođu na Jadransku obalu. Oni nam prljaju more, vidi ih, ništa ne troše, samo nose sa sobom. Što meni pričaš, potroše meni živce moje potroše. O, tako je, Memo, tako je. Od danas ovo je centralni štab RSH, Otočki otrov za sve. Šta ti je tu, RSH? Pa, ekološko-ribolovna stranka Hrvatske. Tu. Aj, si ti normalan. Pa šta? Tanje maži, treba će ti, ostav čuvaj da imaš i kad dođeš kući malo. A, štedi. Da Bog da ti u grlu zastalo. Šta bi još mogla tu sastaviti? A šta to pišete, gazdarice? Pišen, razmišljam, razumiš? Pišen, brošuru. Kakvu brošuru? Turističku ponudu. Šit ćemo mi privući te turiste, razumiš? Ona treba bi nešto ka... Šta ja znam, ova spisa, gradele, ovo ono, pa neki ka pogled na more ili sad neka... Pa pustite to moru, ne. Došli pisat tu u kuhinu. Ne. A diču, ovo mi je prirodno okruženje, tu dobijem ka neku inspiraciju, e. Jaka vam je inspiracija, gazdarica, meni ovdje dođe jedno da zbrišemo. A, dođe i meni moja božena, ali diču sa, šta ću, kako ću, gdje sam svezana sam ti nego... A meni ne ide to, gazdarica, uopće mi ne uspijeva. Ma znaš što sam, tila sam te ovako pitat, božena, jel se ti moš možda sjeti, trebalo bi mi kao ovdje navest neko naše tradicionalno jelo, znaš? Tradicionalno. On, ono, da i privuče ga, naš. Evo, to... gazdarice, goveđi gulaš, to mi tradicionalno. Ajme, nje, goveđa. Evo, pa pišite voda, kuhano goveđe meso, daj mi to, ostavi kragu tu konzervu, to oni, brate moje, deru cijelu godinu, nego njima treba nešto, znaš, oni ti sad padaju na prirodno. Kad ti njima ponudiš nešto prirodno, ka recimo ovi... Dobro, to nije prirodno, ali hrvatski nacionalni proizvod. Ne to, nego ono, ka šta su kuvale naše babe, recimo, paštica da s njokima, pa recimo neki brujet, oni će se toga sićat cijelu godinu i jedva će dočeka da dođu druge šta godine. Šta mene pitate, gazdarice, ne znam ja vaša jela, znam jedino za ovaj vaš otočki otrov, to sam čula. Točki otrov, opa, a ti si ti to moja boženice čula, jeli? Pa čula sam ga, a vi znate o tome. Ma ne smije to stavi ovdje, ko će mi
dođe ako napiše notrave, sti normalna. Dobro, kako je to piće, Gazdarice? Mislim, je li jako to? To ti je piće, razumiš, to... Joke se toga dočepa prije vinčanja, razumiš, i onda... Ka malo ga zamanta, to ti ubije sve ove moždane ove stranice. Ove stranice, ti više ne znaš ni ko si ni šta si, pa onda sam ka malo ja crnila toga, znaš, i onda mi se sve izmišljalo. No, uglavnom, Gazdarice nije dobro. I ovaj, ne zna je li dobro, ali čuješ da nije bilo toga, ne bi bilo ovoga moga braka sa Jokom, znaš, to zamantalo malo i njega i mene. A gdje si ti čula, recimo, Božena, oprosti za ti otrov? Što ti je reka? Pročitala sam ga, Zverica. A, nešto si me sumnjila. Opa, ajde ti meni reci, ko ti je reka za to, Božena? Evo, kao je. A nema mi ti nešto prtljat kava, vidi ti nje. A, imaš i ti neke tajne. Svoje šemice ode po otoku, a? Nije, nemam, Gazdarica. Samo čuvaj se, Božena, da tebe neko ne napije s tim, znaš, da te ne zamanta. E, navri me. Uči se na mom primjeru. Joško! Zatvoren je hotel, zatvoren. Ajme, vragu, ženo, ti si, šta hoćeš? Slušaj, bola, znaš ovi česti što su došli? E? E, pa napoji, bola, da daj lopov što je bio ovdje kod nas, ono što su ga odveli. El? Jest. A koliko je napa? Napoji, dovoljno je napo, da ovi poludili već. El, gađa kamenje? Nije gađao kamenje. Jel puca u njih? Nije, pucao je su normalno. Jer skida lače, pokaziva genitalije. Nije pokaziva. Pa šta onda hoćeš od mene? Daj me, molim te, pusti me. Koji lopo? Kako ne znaš koji lopo? Ona što je bio s onom mladom u onoj vjenčance, zumiješ? Oni što su ono pošto opljačkali, znaš ona? Kako pa onaj mali. Ne, pokaži mi kako je vjenčance. Vako bila, glava gore, nisam vidio, šta ja znam? Ne znam ja. Kako ne, pa onaj mali što se sa mnom mijenio, razumiješ, znaš kad sam ja glumio Mehu Brku s Brača. Pa onaj drugi, ona što ga odveo iz inspektora, ga onaj odveo. On, valjda pukao frajer, bola, toliko mu se svidjelo otimat ljude da je ga opet došao ovdje zezat narod. Ništa, sjedaj tamo. Sjedaj tamo. Fran, donijela sam ti kavu, skupaj, samo pusti lijepo ljude da prođu. Ajde, pa. Nema prolaza, nema vize, nema prolaza, nazad. Slušaj, Fran, vidiš da te ne razumiju baš najbolje. Kako ti znaš da oni mene ne razumiju? Zato što te ja jedva razumijem. Ajde, pusti ih. Evo vidiš, prođu. Vidiš kako su stranci stali između nas, jel vidiš? Molim te, evo, skupala sam ti kavu, sve će biti u redu. Evo, ajde, popi kavu i pusti ljude da prođu. Nema prolaza, nazad, ajde, vozi. Pa dobro, šta će ti ovi jadnici? Evo, prosim, pa ne, prosim vas. Pusti, evo, sad ćemo sam pustiti. Što priča ovo, daj mi neko... Ne, nisi špahteno. Chce me iti na plaž. Mamičko. Što priča ovo, daj mi neko uže, da ih zavežem, ajde. Jesi ti, naravno, neću se ja tu s tobom igrat revolucije. Pusti lijepo ljude da prođu, hoćeš pitu kao ili nećeš. Rodena, dušo, ti čistiš za njima. Ma šta čistim za njima? Pa nemoj biti bezobrazan, molim te, jesi lud, ali nemoj biti bezobrazan, ajde. A tko će čistit za mnom, ha? Znaš šta, kad tebe Joško dohvati, ja ću tebe čistit tu spoda. Ajde, pusti ljude, evo, ja se ispričavam, sve će biti u redu. Ajde, molim te, popi kavu. Sjedi tamo. Ne udjelajte nam nič špatnega. Neću te ja s tobom zerbavati. Dalmaci, maplice, ne znaju malić. Ovaj. Božena, šta ti kažeš ovako na jedan karižo sa škampima, recimo? Sad, neću, hvala, Gazdarice, nisam gladna. Ma ne, za tebe, ko će za tebe to sprema, nego za čehe, razumiješ? Mlađa, Gazdarice, njima ne treba, vjerujte mi, imaju oni svoju ovu neku zanimaciju. Vi to lako bogati, Božena, treba ovome razmišljati. Rižu imaju, ali šta ti misliš, imali škampe? Zajte da vidim. Škampe sumiju. Jel? Pa šta ću onda sad ovi... Paštetu, Gazdarice, to on sigurno je. Paštetu? Asti, majke, paštetu, majke. Sriča da moj Joke nije Čeh, on bi tamo poludija, razumiješ, paštetu. Onda šta, a šta bi mogla onda kar... Pa mogla bi... Možda bi mogla staviti onda ovu paš šutu, recimo, ili ka paš ovu... Pašticadu, evo, to bi njima bilo prepoznatljivo. Gazdarice, onda će vam oni doći sa pašticadom vašom u konzervi, pa ću vas pitati šta ste pisali u brošuri. Ajme,
meni, majka. A što vam je ovo, gazdarice? To... Predivni pogled na more. To sam ti rekla, to je ta ponuda što sam pisala, to mora biti taj pogled na more. A gazdarice, pola naših soba uopće nemaju pogled na more. Šta si ti? Nemaju ni prozor. Stiš, božena, bukvalna. Pa mučni malo s tom glavom, šta ti znaš o marketingu? A gazdarice, ne može li tako? Ma može, napišeš sve ženo pogled na more kada će oni provjeravati. Onda poslije kad dođu, nemaju izbora, razumiješ? Šta više, u bilo koju sobu. Ljubivi vlasnici hotela, dakle, vi ste prvi koji oni vide, to je odmah laž. Pobrinuće se da doživotno ne zaborave trenutke u najdivnijem hotelu na svijetu. Kako da nije sram reža to laž? Gazdarice, mislim, Joka ih zatvori u sobu i ne da im da izađu dok nisu platili unaprijed mjesec dana. Ma dajde, moja božena, na šta ti neš uspi prodani krepanu mačku cijeli život. Nemaš talenta ni za marketing, ni za... Zato ti najbolje da ostaneš u kužini. Ajde tamo, spremaj to. Dobro, vi pišite. I ti nemaš ni mašte, ni ničega. Ajde. Ona bi sad rekla njima sve kako je. Boga ti, ko bi došao, onda je normalna. Pa ja ne bi. Dosta je, gospodo, dokle? Dokle? RSH borit će se da svakog hrvatskog građanina oslobodi 100-godišnjeg jarma turizma. Dosta! Dolje Evropska unija! Pomozite je, prosim, pane! Slušaj ti, tovare jedan. Šta se dereš ovdje? Zar ne vidiš da su ovo naši dragi gosti iz Češke? Gosti? Pa nisu to gosti, to su okupatori! Pane Joško, prosim, pomozite! Nema pomoći, gospodo! Nije Joško domaći izdajnik, jel tako, Joško? Tako je, tako je. Slušaj me, slušaj me. Ovo je malo kao hrvatski folklor. Tamo ću te svežat u kužinu i onda ćeš tamo čekat policiju, jesi me čuva? Nikamo ja ne idem. Nikamo dok se ovaj hotel ne proglasi zonom nulte tolerancije za turiste. Koga bi ja proglasiti ovaj hotel zono nulte tolerancije za budale? I onda te opizdi jedno u glavu pa žbita nulto nadmorskoj visini, razumiješ? Molim? Opalim te golim. To je pomorski termin. Ko je? Ovo prvo. Dobro, do koga ti je više stalo? Do ovih okupatora ili do domaćeg građanina, a? Dobro, šta vičeš, ovi ljudi plaćaju boravak, razumiš, plaćaju paprika. Ma jeli plaćaju paprika, tebi je samo do tvog džepa, jele? A što se hrvatski čovjek ne može odmoriti u ovom hotelu, to te baš briga, ja? Pa slušaj, budalino, imam gori drugi kat prepun soba, s pogledom na more, jeftine, ovo ono, neće niko doći od domaćih građana, neće niko platit, sve bi džabe, to su ti disidenti, razumiš? Na šta, ovim ću ih rukama ovako sve... E, ti ćeš, ajde, biži vanka, razumiješ? Domać izdajniku, znaš šta? Ovaj hotel je moja zemlja! Na vašu emigraciju tamo, ajde biša! Ne bojte se vi ništa, samo se vi češkajte, e! Njihovi, pane Joško, njihovi! Zagodit ćeš se ti poslije. Zimer, zimer, kraj! Provešćete nezaboravne trenutke uz naše nezaboravnu našu ponudu i nezaboravne ka... Domaćine. Ljubezne domaćine. A osoblje, zašto? Jesam ja tu pod domaćinima? Nisi. Kako nisam? Pa... Gazdarice, ja ko vam tu čistim, perem, sve radim, ja želim isto tako biti u brošuri. Šta se koga briga, molim te, ko meni tu čisti, pere i glanca, onda bi trebala po tome stavi memu unutra, jel? Pa da, memu, zašto šta? Memo i ja nismo važni. Pa niste? Ma jesmo, gazdarice, jesmo, ja mislim da ljudi žele to znati. Ma daj, molim te, to koji poslužuje. Prvi put, to bi ja presedan u svitu, ako ti to hoćeš tako napraviti, onda duša mu otvori svoj hotel, pa ga ti vodi kako hoćeš i radi taj marketing, eto, kako dobro. U svom. E pa hoću, onda ću ja u svom hotelu prvu stvar, gazdarice, znate što, dat zaposlenicima plaću, evo, plaću. Pa opet ona plaća, da. Pa ja po cijeli dan slušam tebe i mjemu, plaća. Pa ja ću raditi besplatno sve to što radim. Dobro, ja tebe razumim kada sam ja na dobitku, duša moja. Pa ne možemo sad, počeli smo iz nule. Imate sve ovdje, sve vam je ponuđeno ka na dlanu. Moramo, zato ovo i radim. Mi ovaj hotel moramo podigniti na jedan viši nivo. Razumiš, ono u lanac hotela uć i kad to sve bude, mi nećemo znat di ćemo s parama, moja božena. Biće i za mene i za tebe. A do tad to treba malo i s dušom činiti. Jeli, s dušom da čistim, ali kad mene treba tu upisati u brošuru, onda ništa. Opet ona to. Pa želim svoje ime. Pa čekaj, a ti bi to bila popularna, je? Da, popularna, baš... molim te, priko mene. A, ako bi ti to dušo moja bilo, onda izvoli na televiziju, pa tamo izvlači loto. Neću to, gazdarice. Dobro, reci mi kako mogu. Možeš eventualno, kako? Recimo, uz mene Joku. A po čemu ste vi popularni? Pa evo, mislim, tu mora biti u toj brošuri ta naša slika, razumiš li? Jer treba se na kraju krajeva znat ko vodi neki hotel. Jesi vidjela ove popularne, ove Hilton ili šta ja znam, to se sve zna, pa eventualno uznasti i memo, to bi moglo kaje. Na sliku?
Jel ja na slici vama čistim cipele, a Joško Memi na leđima sjedi, jel? To nisam baš sad to, mislim, bukvalno tako mislila, ali na kraju krajeva ovaj... Ma dajte gazdarice, ja ću... Treba se znat ko je gazda. Dajte mi, ja ću si sama napisati. Čekaj, ne možeš ti to napisati. Zašto ne mogu? Ma ti si postala mala bezobrazna, znaš, na kraju krajeva. Ja što sam volja prema tebi, ti si gora. Pa ja sam uopće prema tebi ne ponašala kao prema jednoj sluškinji. Pogledaj ti to. Sad vi ćete tako na mene. Pa tuši ću vas gaziti. Nema više, ajde izlazi vanka, ajde. Nećeš ti meni dugo u ovom hotelu, znaš? Evo, ovako ćemo ovaj put. Ko izgubi, slušaš mala ti? Slušam. Ko izgubi, mora gori u Čeha i mora mu maznu jedno češko pivo. Ma neću pivo, gazdo, pa ja ne pijem pivo. Zašto ste takvi? Ništa vas nije briga za mene. Lako za Boženu, Božena ne pije pivo, Božena nećemo ništa reći, Božena ovo, Božena ono, pa nije u redu. Zašto mi niste rekli za ovaj otočki otrov? Ništa mi ne govorite. Kako otočki otrov? Šta brljaš ti, razumiješ? Čega ste se vi napili na vinčanu? Pa, kada je to bitno, to ti blesava anđa priča gluposti, razumiješ? S tebi isto čini i ova mala se stalno žali nešto. Žalim se, ne žalim. Memo, pita sa nešto. Dobro, uopće sam ja znao da sam na ispitu. Šta si mi pitao? Pitao sam da se mala žali non stop. Ne, evo se gazda žali što se ja žalim. Evo, to je to. Jel? Da. Koliko ćeš ti? Dvi. No, gazda, zašto me gazdarica nije stavila u brošuru? Kakvu sa brošuru? Turističku, gazda. Ko ono iz Češku? Da, za Češku, da, za Čehe. Kakvu brošuru? Brošuru turističku, šta koga briga, samo me nije stavila. Dobro, ko je onda u brošuri? Ti jesi, jel? A ja? Ti nisi. A ja? Ti jesi. A on nije. On nije. A što, ja a što je on bogati u brošuri, a ja nisam? Pa ne znam, nisam ni ja, zato što je gazda. Možda zato što sam ja gazda hotela. Čekaj malo, a bil se mogli ti i ja zamijeniti? Ko ja i ti? Ne, nego ti i ja. A zašto, pa šta mene briga u ostalo, šta me, boli me glava od vas, razumiš? Odite gore lipo kod Anđe i dogovorite, ti budi u brošuri, a ti budi u Playboy ako hoći. Ne. Samo nemojte gnjavi, razumiš? Neću u Playboy, ja znam, hoću u brošuru. Ma jebala ta brošura, šta će biti u brošuri? Ko će to biti, pet Čeha, razumiš? Dobro, ali mogu ja biti? Možeš, e. Dakle, ja i on se mijenjamo za vas. E. Dobro, može. E, šta smo? Šta smo? Evo, ja imam dva para, jesam pobjedila. Nisi, jel ja imam full. E, imam ja ful. Kako može biti ful tako šaren? Može, jel? O, kako možeš imati ti ja ful? Varali se, jedna majke mene što je ruke se oči. Sada sam varao. Ajde, digni se, stres sve iz džepova. Gdje ću ba? Ja varao. Nisam da varao. Šta ti je majke? Varaš non stop, gade bezobrazne. Nisam majke. Daj, Memo, pa daj meni neku kartu onda podvali. Ako ti ideš gori po pivu, ne zanima. Samo sebi nam je šta. E, jesi vara? Da, ti ideš po pivu, tako je. A ti malo prestani mljeti, jer će nestati struje koliko melješ. Ja šta je? Šta? Nemojte više zvat na kastanje, dosadno. Ne, pa cijela scena je dosadna. Evo me! Prosim vas! Šta je ovo? Prosiš? Pa ja prosim zbog takvi kao što ste vi. Pa ne možeš naći normalan posao, ne? Pa svi traže neko ko zna tri jezika, neko ko je ljubazan, neko ko se smiješi, pa evo, smiješim ti se, evo. Vi nemate pravo biti naši pokoji. Ovo naše sobičko. Stopte van, prosim. Pa moja zemlja. Tako se mi osjećamo kad nam vi dođete, aha. Ovo je revolucija. A vi, šta ti to? Šta ti to? Pa da ti si je, pa ne, prosim vas! Pa šteta, pa ne možete ništa kupit, ovdje sve morate vuć za sobom, a? A šta ti u kuti? Česke pivo! Pivo? Česko pivo? Česke pivo! Česko pivo! Jo! Jo! Pa pomoć! Pa, prosim, panje Joško, prosim, pomozite, pomozite! Pa šta je bilo? Aleš! Prva stvar, jesmo se mi lipo dogovorili da nema izlaska poslije 10 uri. Jesmo rekli, hoću da te zaključam u sobu. Takvog crvenog, razumiš? Pa šta? Šta vičeš na njih? Šta je bilo? On je sileni čovjek. Ej. Znaš i restaurace. Ej. Je v naši pokoji. V naši pokoji. Pokojni, umra. Ne, no, sobo, našu sobo. Ovi, ne! Ajme, meni gospe, ma šta je van upao u sobu? Jo! Upao u sobu. E, ništa, nemojte se brini, Joke će to sredi. Ajde, Joke, to ti snima se. Ja ću to sredi. Ja ću nazvam Memo, razumiješ, onda... Policiju. Ma i policiju, vojsku, ma. Zavolite im, obih net pržli. Specijalci se došli. E, dobro. Šefe. Molim, mi je o konobaru, a evo Vuka na vrata, razumiješ. Jeste mi lijepo rekao da ja prebijem onog lopog u šednom, vidim u restoranu. Jesan. A šta ako ga nisam našao u restoranu, nego u sobi? U čijoj sobi? Znači sobi. U vašoj sobi? Jo.
Ja, u ovoj njihovoj Češinjoj. Nije Češinjoj, nego Češkoj. Češkoj. Kako u Češkoj sobi? Ne može reći Češka soba. Ne da se neko češka, češka soba. Ajde, češka ajde. Soba. U češkoj sobi sam ga našao. E. I šta ću onda s njim da ga i tad prebiti? Prebiti, jel' ne? I šta sad? Što sad? Pa šta je bilo u sobi? Dođem ja u sobu i vidim unutra čovjeka koji leži i razumiješ, ovaj isti lopov. Napio se piva, svega razvalio se. Popio je svoj njihov pivo. Pa pogledaj ti ovog prasa. Pa pogledaj ti prasa, ona. Dobro je, popit ćeš nas, kao muhe razumije. Ješte, evo, sve je ovo popit. Fran, tovare, gospe, ti tvoje, koliko ja tebe puta mora izbacivaj iz hotela, el? Jo, gazda, pravo češko pivo, pravo češko. Pogledaj budale, pa on je gotov, razumijem, je pijan ka triska. E, moj, baš. Strašno. A ništa, uvati ga za noge, ja ću za roke, razumiješ, bacit ćemo ga van, kaj? O ne, pa da mi na pamet. Memo, moraš, razumiješ? A ne moraš, šta treba sad tu da ga nosim tu kroz hodnik, pa to pogledaj da ga izbacim, nema šanse. Dobro, zašto ti uvijek bezobrazan kad ja nešto treba neku sitnicu, aj? Pa zašto ne bio bezobrazan, šta treba da ga nosim sa 10 litara pive u sebi? E, mogli bi pričekati da se ispiša, razumiješ? A ja, ajde. A i uzimaj ovo od pola litre. Uzimaj od pola litre? E. A to je onda znači negdje 15 litara. E, 15. Jel? A jebala te matematika, razumiješ? Uvati ga za noge, ja ću za ruke, bačemo ga kroz prozor van. E, to moj. Ajde, 3, 4, sad. Ajme, savješ baljav, razumiješ? Znači da ti ga malo našpica, mi smo pazuha. Ma, pusti ga, vragu, čekaj, dobit ćemo ga na nešto drugo. Dođu vam. Rasta ću ga dobiti. Fran! Fran! Slušaj, evo doli novčanica, 1000 eura, bro. Evo, 1000 eura. Šta će biti? Vidiš što pauk odnese tvoj auto, a? Ma, kakav pauk, nemam ja auto, evo, auto. Slušaj, evo ti dole mladenka, žena tvoja, evo, njemački... Vidi srca, vidi što je fatal, vidi što je fatal! Pogledaj što je! Šta se bacaš? Posebna Draško tela... Ajde, šuti! Posebna Draško tela je njegovo osoblje, dakle osoblje, ti i ja. Dobro. Na prvom mjestu ja, Sobarica Božena, bivša misica... Bivša misica, ti si davno bivša misica. Šarmantna, beba, slušaj, šarmantna, uvijek nasmijana, na usluzi, njenu sposobnost u spremanju nadmašuje samo njena nevjerojatna energična osobnost. Jao, kako si se nafala, ja kad to prošlo, ja bi odmah došao u dohotu, mislim da nije neki kupleraj. Šalim se. A što za mene napisao? Za tebe. Dobro. Jesam nešto. Konobar Memo govori jezike. I? Šta i? To je to. Šta i? Ba samo to, ti bivša misa, vaka šarmatna, kaj ja govorim jezike. Pa da, govoriš jezike, puno jezika. Samo sam napisala govori jezike. Šta mu briga, puno jezike, malo onda mi stavi sve kvalifikacije moje koje imam. Dobro, evo zlatna, što vam napišem, bosanski. Zlatna, tacna Bosne i Hercegovine. To, od 90. godine. Piš, ajde. Pa to je laž, Memo. Šta ja, laž? I sad ću se podati. Sad ću se podati. Ništa nema. Sad se podere to što sam napisala o tebi, vidiš. Čekaj malo. Zlatna tacna, evo. Kako ću ti ovaj telefonio, a? Kak telefonio? Šta ovo piše, ovo sad bivši momci, šta ovo, koliko ih ovo ovdje? Ko će ovaj Silvio ovdje, ko je ovaj? Bivši. Bivši? Da. Daj mi vrati, možda će mi trebati koji. Otočki otrov, koktel. Kakav kotlet, nemam pojma. Kotlet, jevo. Pa ti reci, sad ti pitaš koji lopu, da sam zaboravio. Ti pitaš koji lopu. Pa da. I onda ovako kreniš spavati, probudi se po nas. Sad ti se koji lopu, da te ja objasnim koji. E, pa dobro, sad znam, ajde. Ajmo, čeći ga. Ježiš Marija, jedna mi heca mi ići na pečen tečan, ne znam što, sam malo. Šta je smišno? Ja sam meni. A šta je, ko treba ići popiju? Ti! Ko je cicak? Isto bivši. Cisa bivši. Jako bivši.